Nalazimo se kod bolnice Milosrdne braće i doveo sam vas da vam snimim ovo. Ovo što sam malo presnimio je baby box. On se nalazi ovde u bolnici Milosrdne braće u Brnu. Baby box je, da kažem, jedna kampanja koja je nastala 2005. godine da se u što više mesta postave takozvani, da kažem, neki inkubator ili neka mesta gde ljudi koji ne žele svoje dete mogu da ostave to dete tamo bez da ga ostave u neki kontejner, u neku šumu ili nešto. Prvi baby box je postavljen 1. juna 2005. godine na dan dece u Pragu. Potom je usledio ovaj ovde baby box u Brnu. Do sada, za ovih 15 godina, negde oko 207 dece je ostavljeno ovim baby boxovima. Baby box funkcioniše tako što majka koja, ili otac, ili već ko ne želi dete, jednostavno to dete može da dovede i ostavi u tom baby boxu bez da to iko zna. Nema kamere, nema ništa, automatski se aktivira unutra grejanje, alarmira se hitna služba i lekari, odnosno sestre, koja već tu dežuran, dođe po to dete. Neka deca dođu bukvalno sa još neobrađenim pupkom, neka deca dođu sa svim papirima, tipa izvodi iz matične knjige rođenih, čak i neke igračke. Najčešće statistika kaže da se deca ostavljaju u popodnevnim časovima. Najviše ostavljene dece posle Praga je upravo ovde u Brnu. Spekuliše se da li je to zato što su to u stvari prvi baby boxovi ili jednostavno što su to u pitanju dva najveća grada u Češkoj. Ja nikada nisam mogao da razumem da majka može da ostavi svoje dete, jednostavno novorođeno dete, tek tako. Razlozi zašto se to učini su razni, najčešće bude da je to neka neželjena trudnoća, da je to možda neko silovanje bilo ili već šta. Ali, okej, ovo je svakako humaniji način da se uradi nego da se to dete baci u neki kontejner. Inače, sama akcija, to jest sam moto ove kampanje jeste kao ako me ostaviš u kontejneru, umreću sigurno. Ta deca koja se ostave ovim baby boxovima najčešće dobiju, da kažem, radno ime po sestri ili doktoru koji je bio dežuran, koji ih je prihvatio, a potom se daje na usvajanje i već posle. Otprilike ne iznose se u javnost gde su ta deca završila i u kojim porodicama, jedino se posle iznose komentari da li su ta deca živa i zdrava, da li žive negde, da li su ono srećno udomljena. Teška tema. Teško je da tako nešto vidite, još teže mi je kad pročitam vest, sad nedavno je ostavljen jedan dečak tu u okolini, ne baš u Brnu, ja mislim, nego u susednom mestu gde ima baby box. I bukvalno se još ono tek odsečenim friško pupkom. Ali opet kažem, ako već ta majka odlučila da to dete ostavi, da je ne treba, onda bar da mu ne uskrati život. Eto, čisto da vidite da postoji i tako nešto.